ti dođe živ. To će dođe kroz sat, dva. Evo ja upravo idem na voz, brate, sad. Sad ću ja da dođem vozom, brate, farmao sam ovde malo životinje, ovo ono. Našao sam motorku za drvo. Aj, čamac si ukrali, vidi. A nije, tu je, tu je, tu je. Koga, tebe? Tom, treba li nam, ili da se fokusiram malo na... Treba, treba, treba. Ma, tu će pravim, ajde, isti mi kurac. Počinjem. A ima silencer. Ima čutnemo malo drva. Može silencer da ti napravim, a ti... Izgubio sam ja semi. Jebi ga, na farm, ovaj, na farm od drva malo da napravim ovaj. Pa imate chainsaw, onaj. Braćo, evo XI do nas, be. A? Evo XI do nas. Nema veze, će ih puknemo. Vodim je do... ne. A koji su? Evo ga izlazi na bazu. A koji su ti? Jedni što smo se... A ovi na prethodni server što smo se pucali s njima, brate. Pošto su dobri? Hm? Dobri neki, evo. Ma nisu dobri, brate. Ubijali smo ih na mesto. Na mesto, brate. Beš ovaj Boki dođe na gotovost. Na mesto, brate. E, znaš... Gde si ovaj Boki, be? Šta se dešava s tom, brate? A mora sam, brate, ne planiram odbija trkvi nešto do shoppinga. Po neke cipele. Pa mi li ne umemo da nosimo cipele, šta? Čite i vi, brate, nekako crne seksi, to znaš. Ajde, Jimmy, bro. Daj, pojedne. Brači, kraftaj lederi, brzo. Šta da napravimo leder? Brzo, brzo, brzo. Brate, plaši da nas ne pojebu, brate. Opet da nas, brate, ovo. Daj, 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 stavim. Daj, ja ću uletim, ja ću uletim. Evo ti Sar, Sar. Ne, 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 ne. A, zatvoreno mu ovde, čuti. Kaka vrata ima. Ima metalna vrata, dva najviše, daj i sečelje koje imate na kraftu. Ima tri. Četiri mi treba, osam mi treba, idi krafti. Ajde, budi tu. Krafta još, braću. Ja ću te coverujem od ozga. Čekaj, Boki, sne. Ti, Boki, možeš da uđeš uvič kad jedin spavam, bro. Pa ne ozbiljno. A ja nedeljom radnih danima teško da nešto igra. Ma ne, brate, nećemo svopat bez igrati i slobodno šati. Dobro, brate. Nisam, brate, ja kužiš, ljut na tebe. Ajde, ulici. Ima još jedna vrata. I još četiri ti treba. Ubi me, ubi me, sicu, ulici, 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 brzo, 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 brzo. Brzo. Ulici, ulici, ulici. Diži me. Diži me i pazi odmah na begovi ih ubijaj. Gledam, gledam, gledam. Pazi. Bravo bre, legendo bre. Šta, upali s tim dip, a? Da be, da. Švico, švico, dip, švico, švico, dip. Njega sam ga ubio jednom. I dvojku imaju ube, ma? Ima li nešto? Laj, ček, odmah da uzmem ube. Da, jel... Ma evo, evo sveć. Ajde, ajde. Imaš i paša low grade na tebe? Low grade imam. 194. Daj.
baci. Evo ti. I kolce ste se dobili? Lele, ja sam pa debil, brate, upgradeao sve u metal. A ne možete, ne možete kod da se izađe. Na ovezaj kad sam već upgradeao, kad je bal neki s muziku. Ima li brate da napravim be, brate? Evo. Bedlam da. Budale, jedan jedini bola. Vidim ga što. Ću ga jurim sa sagnat. Još lika levo. Ti li si kod mene što? Da, ja. Kluta malo. Jer ovo je putinje. Ima ti usti ga. Neće se igraš solo malo, a? Trebam je mestovi, brad. E, kurat, ja mi 30 sam. Pored kojeg monumenta smo? Eskora. A, čekaj da idem. Napravit ću ovaj tijek malo bazu, negdje više unutra. Mi smo odmah pored Sulfur Quarry-a, excavator outpost je blizu. Holy shit, what the fuck? What the fuck? There's no way! Ubili ga već, shit. Mnogo daleko. Dead. Koga puca ti, jednog dole ili? Ne, bo, gore sam ubio. Švicu ide nakon tebe. Jedan je šta na me. Dead. On ne zna odakle sam gubio. Lili, Jackie, braće, Jackie. Tek kad uđem, kad uđem na neki server, razumeš da ću da imaš neki skinner, znaš. Ja, sve se ne znaš, 5 skinova se kupuje, znaš. Eskavat. Jel što ti bude dao? Šest kita, četiri kita. On pika slepac, mora ga pucaš! Nisam još, brate, ulazim. Samo da ti gubio. No sam low. Ima i tu jedan lik iza taj rok. Mora skinem silence. Ja moram i da reloadem i da se ne... Dead je nam. Ali pika opet? Da, na rok je dead smo ubili onog. Bili mi zaledio. I ja sam delio. Nešto niste clearali, bro. Ja jebem on velio. Zdravlje. Hvala vam. Niš ništa 20 evra, samo pošao nikad tikneš. Ne mogu ga pikamo. Nezgodna ta pozicija, jebe gust. Okej, piturim. Vidim ga, vidim ga, čuti, imam ga, Šico. Dedje, Šico. Dobro. Stao je. Imaš još jednog ono korito što patne. Znam. Ja mrtav van, kod mene imaju pump shotgun. Jedan blizu. Triple headshot. Ja bežim, sam si. Ili pređi tu u drugi kanal. Pređemo u drugi kanal, aj Boki, muvaj mene i te. Imam melar. Dobro. Je dalje ovaj kontejner, Švico. Si ti dalje na onaj brgić? Ne. Gde se oni nalaze? Kod mene. Pomoć mi trebaš, Švico. Dižem jednu kocku.
sve dobro. Četiri. Ne, nemam ni jedan. Imamo haz, dvoje girani likove na put, 40 northeast. Kod ono, od ove male baze na kamenu. Gledajte, gledajte, gledajte. Jedan i on, ovaj kod kamen švicu. Iza ovu stenu, ispred mene. Ok. Full gear je. Ja idem, ja idem. Ja idem. Su tebe gađane. Puša me, puša me. A? Pazi na vrata, pazi na vrata. Ja sam mu Voki dao dva puta, brate. Logo levo vrata! Ja sam dom. Treba mi pomoć. Ja sam down na vrata. Pomoć mi treba. Gde si down? Mene ubio. Gde doj? Imam back tu pori. Dađu šice brzo. Imaš telo. Farmali, brate. Telo ti je, moje telo, pazi moje telo samo na putu. A o, iz te baze su, samo da znate. To su oni. Nemoj ti da uskačeš. Ili lutaj švici na telo, niko. Ili pokrivaj telo samo. Mora ga pokrivam, brate. Sam pokrivaj, sam pokrivaj, sam pokrivaj, ja sam dva grida. Pa imali ih moji borci, brate, dobro, sve sam završio, čuti, ušišao sam i Čaleta, viš kako sam ušišao Čaleta, braće. Fade sam mu napravio, brate, pokidao sam. Daj te kante da pustimo da kopaju haiku. Tri kante imaš samo. Daj nek, daj, to je, brate, koliko? To je 400-500 haiku. Rade eskavator. Dvojica? Trojica. Jedan je s boltom, sam da znate. Dobro, čekaj da dipam ovo. Pa gde je on? Na pesak jedan im je dead. A ne znam gde je bolt. Gore je, brate, na ovo. Okej. Na eskavator. Lutao se sa Sam. Jeste Sam, ima ubio iza pesnega, brate. Pušaj tebe, brate, nemoj toliko daleko, švicu da stojiš. Pušaj. Da li šan ima ovaj sve majnom? Nema veze, idi levo, desno, mrdaj. Mora priđiš. Uuu, jedan mi je dao, brat, instant. Vidim Hazmu mrtvu, braći. A ne mogu mu lutan telo, what? LR ima, braći. Ne mogu mu lutan ništa. Pa ne može to što je ubagovao na ovaj kurac. E, Larry ima, ali ne mogu lutati ništa. E, jebe, teži. Da, to je neki novi bug na eskavator, kad padne puška, ne može da je lutaš. Samo na krok. Mnogo teško da counterujemo, brate, eskavator, brate, na otvorenom smo, jebem u mater. Pa da vodamo s neke druge strane, brate. To mora tako, brate, ne može odavno. Prema stenu, brate. Na sredinu je danas. Gde su, na prugu? Tebe puca. Čuti iznad njih. Imaš ih, brat. Čuti. Ja im bejk. Ispod tebe, Mikiću, pazi. Kod je? Jedan dead. Molim? Brate, nije dead. Molim? Još su kod zida. Tu su kod mene. Šta, gore se popio. Jedan dead, drugi me ubio. Gore
Aj puši, da, da, da. Gore znači. Mnogo, mnogo si još tao ti nas, vraći se u bazu, ajde. Evo dva bulgira ovdje kod mene, evo pored mene, baš na moj bed. Mnogo si još stao ti nazad, brate, ajde, vraći se. Čuti. Jedan dead. Uši mi niko testi. Mrkao sam, brate, pogodio sam jednom sa strelom i ubijem. Šta sam ja promušio, brate? Da si ubio tog jednog, full? Dead, dead, dead! Obojica su dead! Bravo, čekaj, idem na tamo, brate. Vidim živke, tu su dva kalaša prošla, brate. Full giru vidim. A ne mogu, ja sam neki trčim nazad. Daj lutaj puške giru i tamo sve i piči ka meni. Evo idem ja, tu sam blizu tebe. Bang, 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 bang. To je moj ovaj MP5, a? Drži brat, će MP5, kazmu, medikit. Ide neko, ide neko. Neki, ne deskiraju se. Neću ga pucam da napravim buku. Hello. I am friend. Friend, bro. No, please. I am naked. Sveli si mu to? Da, a gdje je ostatak luta? Kod na mene. Puške i to, sve si uzeo. I ove koji su na ovo. Ma šta teško be brate, nije teško, samo se treba lepo organizamo be brate. Nije teško ništa. Vidim ga. Polako, nemoj da počneš da ga pucaš, zajedno da ga pucamo. Evo ga, ajmo na 3-4 sad. 3, ja ga ne vidim. 3-4, pozor sad. Dead. Evo ga še dan. Vidjel si gdje, kul si ga. Pomnoval sam. Dao mi head. Čuti, pusti ga, nek pođe. Nek priđe. Bait him, bait. Kako me vidi? Kako me vidi? Tu je za stand. Ajde, pripucaj tamo da skine nešan sa mene. Dead sam. Čuti. Mrtav, ubili ga, ubili ga, ubio ga Hazi. Mrtav Hazi, mrtav Hazi, dolazite brzo, odmah, odmah. 20 sekundi. Mrtav još jedan, mrtav još jedan. Ajde, lute. Lili kaka masakr sam napravio, bate, s ovaj MP5. Znaš li živiću, brate, ti ovo? Bravo, bata. Brate. S bazuke. Čekaj da diplomu, drži ovo. Gde se nalaze živke? Isto tamo gde ste ih pobili, bukvalno na ta tela, na zid. Nemoj sam, nemoj sam. Ubi ga, isto ako možeš bi. Nosi. Nosi, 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 nosi. Jedan je bio kazi, ta fulgira. Jednog ne mogu da ubijem. Ostali su na eskavator kalaši. 3 hita ili 4. Jao, ne metku! Nisam repetirao kalaš, brat. X-e. Jao, metkovi nisam imao. Čist kill, brate. Čist kill, bre. Ma zašto se be sve meni be to dešava bre, u pičku lepu materinu bre, će jednom bre u ovaj rast bog da me pogled, ma kojih jebe be, pobismo gi ko štetni be. Girovi koliko hoćeš u bazu, boli me kurac. Evo naš sam još jedan kalaš. Ma drago mi je L9 što sam im uzeo, sad će kurac da putuje s L9 ovi uvu. Njih smo gi potepali, evo ga ovaj 7K sa Asasijan. Evo vi he, xe, oni rade skavator. Jedan full dead, jedan full dead. Bravo. Dobro head, još jedan ostao, jedan ide sad, ide na njegovo telo, ide na njegovo telo. Živ. Dobro, dobro.
Double head hit. Bravo, bravo bre. Ubi govna bre. Oh, GG. Ako, ako, ja igram MP5. Brat će pali ga gore, ubacio sa kante. Odvrh. Odvrh na eskalator. Kalaš kod mene full gore be, brate be. Tebe, brat. Ovaj he, ubi me, odmah pored ovo telo ovde. Izlete mi samo i ubi me. Ted ja? Bravo, bravo kralj. Bravo legendo, brate. Mene Lele, od stolicu sam skočio, znači preseko me je, brat. Ha, kakav lik. Šte kao gore, brat. Ne znam da li će možda ga lutaš, brat. Pa ako brzo odem gore ću mogu, ali nemam kako da odem gore, brat. Uzdi hazmu, burlap, nešto. Da li ideš ti niko da ga lutaš? Da, brate, ja ne znam gde sam gubio, brate, što je najgore. Gore, brate, ja on nemam gear sad, spavnao sam se na spoljni beg. Ja. Nemam brate gir. Ne mogu se setim gde sam ga utepa. Daj dođi, daj mi časkom neki hudi, nešto hazi, bilo šta da odem do gore, ja ću ga lutim. Da, tačno tu. To je to. Ajde, luta i dolazi dole, donosi mi gear, brzo. Evo ja ću ti donesem gear. Doći ću ti dam njegov kalaš. Ja nemam da ti dam ovim, samo da ti dam nešto dovoljno da uđeš, brate. Ma da, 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 to mi samo i treba, ja ću se lutam ostalo, braći će mi baci. Sveo sam u kalaš. Švico, ne znam da... U, dobio glavu, brate. Evo, ja flankam levo skroz. Evo, levo. To je bolt njegov što bih, a? Vidim ga, evo ga ispred mene, čuti. Jedan beži. Gde beži? Ubio me, dao sam mu headshot i hit. I low. Znači odigrali ste bate shit i jedan i drugi katastrofa bre. Nije nego si ti spao najveći kretena ko ćeš iskreno brate. Nisam ja uopšte spao. Ja sam... Jedan dead! Nema 27 minuta. Mrta, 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 full dead, kalaš. Čekaj, čekaj, healam se, 9 healti. Ubio me, ubio me. Bravo. Aj dođi, diži me živke, imaš pušku na mene, brzo. Ili mi samo uzmi pušku da pucaš. Full dead ovamo kalaš. Da, da, vidio sam. Triple headshot sam mu dao. Pa brate, džabe pobegli iz bagira, brate. Nisu možda, je kod ovog crnog sve. Nije, nije. Ovaj drugi je lutao, sa semi. Pazi. Lutao sam sve. Stavi zid ovamo s druge strane od ide komuš. Eno ga, eno ga, beži, beži, beži. Stao iza stenu, stao iza stenu. Hitan 2, hitan 2. Hitan 3, mrtav. Hitan 3, mora da je mrtav, pazi se. Ili pušaj. Pušaj desno, ja ću levo. Bravo. Ma nema, op. Oho, dead. Dead sam, dead sam, dead sam. Dead sam. Dobro. Odmah ispred vas. Mislim da je... Ispred vas, lutao mi kalaš. Ja mislim da je jedan dead, bret. Izbazi, izbazi, izađi. Da, da, da. Jel ti safe telo tvoje, jesne, a? Le... Mnogo low, mnogo prišao low. Prišao kalaš, ubio me, ubio me. Prišao kalaš i žbun, u žbun levo, brat. Evo, u žbun je, gde sam ja. Čekaj da provam se lutom, čuti, čuti.
Tega kod kamiona, kod kamiona. Kalašnik. Dobro. Kalašnik. Čuti, čuti, čuti. Daj. To. To, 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 ništa više. Ništa. Kod kamiona je, a? Kod kamiona. Dobro. Nice, bravo, nice. Bravo, bravo. Ukucaj kit food. I daj mi hranu. Oh, I'm getting sniped. You guys might want to run. Priđi na vamo. Brat, ovaj nemaš i glave, brat. Ja sam mu dao... Što je ubio? Nije mu ubio, ali nemaš i glave. Nije, ali lov je mnogo. Dead je. Imam ja paš. Ne vidim ga, ne vidim ga. Hitam 2, hitam 3. Stavili su ove barikade od kamena. Da, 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 od kamena. Hitan je tri puta je hitan. Da su dalje pinci. Ajde, pušamo, je ti braće levo, on je dvica desno, je. Jedan dead. Dva dead. Dva dead, a? Dobro. Da, obojic, to je to. E. Put, 120. Hitan. Ajde be, pucaj be, buraze rube. Rbe. Spray je, braće, spray sad, spray. Ajde, 30 health ima, ajde. Još jedno. Čekaj da repetiram pušku. Ima li nešto? 300 scrap. Osta bolje... 3 ili 2. Što bi... Bolje... Čekaj, ja ću vrata sa silencer sa sebi, čekaj. No je. Ja. Čekaj, još koliko treba? Još 9 helta, čekaj. Hej, ja, još jedna. Ti si nekako, aoo, i ti si možda srušen. Nema ništa. Protiv vatrene, a? Čeeej, ajde. Nema ništa. Ja nemam metku i više, bolci. Evo ti, drži. Drži. Toliko ti mogu dam. WTF? Nešto je puklo, nešto je tup, tako su. Grajno ti levo, kurac, jel vidiš? Levo. Vidi, kurac, gledaj, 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 gledaj. Pogledaj, žico. Mora recikliram odatle, će izvučemo dosta lutu, brat. Ajde, 3-2-8. Evo, 16 mi je dao. Da, 16 kantis. To je to. Ajde, ubacio sam. Šta da stavim? Stavi, ajde, metal prvo neka kopa, ili HQ. Ajde, šta hoćeš, metal. E, pazite se, noci. Če nosiš? Aha. Ajde. Nevoj, idete zajedno, nosite zajedno, brat. Ajde. Čekaj, idem ja ovamo levo, ti pokupi, opet tamo desno, ajde. Ajde, to što ovi pacijenti, brate, znaju da nešto čekaju tamo kod stane, brat. E, pan. No, ovo je bezno. Nemoj nas da šivno. Što, braće, ti nastaneš bazu da si praviš? A ja i Živki da budemo tamo, ako zagusti ti dođi. Pa, ajde. Ali dono moram da... Šta? Ponesi mu još 10 kante. Daj. E, likovi, likovi! 10, 10, 10, 10. Na koliko su? Od našu stranu, pa zbujica. Kalašik.
Od našu stranu bazu? Da. Gledaj na mapu sad odakle ja dolazim i pričaj mi da li idem ka njima. Evo, kod mene su. Gde, kod našu bazu? Da. Dvojica su, jedan Shingiri. Dobro, idem i ja sledim. Jednog sam ubio, ali Kalaš me puša levo. Pomogni mu, Palen. Idem. Brzo kod mene. S druge strane te puša, braći. Vidim. Dao sam mu double headshot, ali ubio me, brate. Oni mene pušaju, brate. Jedan dead, aj zlazi na krov plašu. Imam bag odmah pored. Ajde. Jedan je dead. Evo ga kod mene, cihila, tačno gde sam ja. Dobro. Eto ga, čuješ da je puc? Da. Gde ga vidiš? Zid pusta bio. Zid. Dead, mislim da je dead, braći. Puši ga. Čuti, ja idem levo, ću ga pušem s leve strane, čuti. Mislim da sam ga oburio. Mrtav. Nice, to je to. To je to. Triple headshot mi da. Asan, jeste, evo ih svi kalaši. Ko kakav su me, brate, uhvatili u makaze, brate. Ovaj spajton me puca levo, ovaj desno, a ja na, brate, ovo. Na planinu. Jedan piton. Jedan piton, i ovaj spajton me hitao, mamo, vem, dva puta i ja se hilam i vidim, ovaj me puša. Penjem se na stenu, piton me opet hita, izliče mi kalaš, brate, i ja mu dam tipa dva hita i on me završi samo, jer sam bio tipa 50 HP. Znaš na koliko sam glupu poziciju bio, brate? Ideo sam. To je 13. To je to, ovdje je 14 ima, idem u bazu voda ti nosim. Pao sam ti, braće. Gledam i ja, brate, nema niko. Evo, dve C4-ke. Koliko? Dve. Braće, aj ljubite, brate, ako si došao tu do bazu, daj malo low grade i spusti ovaj heli dole, brate. Zvao sam doba na kvašan, ne javlja se. Ovom kompjuter mu je tu, mogu uđem iz njegove, ali ono fazo rekao. Doći ovako ako mogu vam pomoći šta da farmate. Sad će onda dođe tu. Ej be momci. Če igraš, ajde. Evo brate, ja sam na serveru, baci mi samo krevet. Jedan je ovdje gde se luta, brate. Dobro, ide mi. Dolazim ja ću ti. Jedan je tu, a jedan je biza. Tamo gde smo poginuli prošli put. Hitan, bega. Gde bega, na gde bega? Vidi ga, tamo, na dalje, brate. Kod zid, brat, će ovdje negdje ispred mene. Lutao sve, a? Lutao i pobegao, brat. Tu ispred tebe. Ispred mene? Ispred Falena. Ne vidim. Čuti, vidio sam gde si, dede. Sašta te ubili? Kod kalaš? Drvo, da. Iza drvu je, braće, sakrio si. Koji ti kod traktor? Kod traktor. Kod koji traktor? Jedan kod traktor ovde gde pesak, a drugi je, brate... Moram da uzem kalaš. Evo ga, Živke, ispred mene. Dvojica ispred mene, Živke. Pa znam, brate, vidim ih nego oni begaju, brate. Puši ih pašo. Trojica su, brate. Da, brate. Hvala ne, ja sam ti lutao telo, da znaš. Dao sam mu headshot i nekoliko hitova. Nema ništa, brate. A koji su likovi? A Diesel i Marley su. Nisu, evo ga Diesel ovde na meni je. Sve je na meni, brate. A Kalaš? Kalaš nije, jedino na meni, brate. Uzeli mi samo Kalaš, Dieseli su tu, čuti. Upalili su voz i pobegli su s voz ispred mene, brate. Jebi ga, brate. Čuti, Diesel nam nije lutao. Ajde, kikaj, brate, švicu idu, daj... Bebane, si ti taj neki tu crni? Ja, ja sam crni, ovaj beli, ne znam koje, brate, ima je oku na sebi. Bravo. Više nema, brate. E, jebi ga, krivo mi za kalaš što sam ga tako izgubio, brate. Nema veze, be, brate, ajde. Ne, brate, će ga napravimo još 15, brate, ajde. Ajde, dodaj Bebanu u tim, brate, i da idem da menjam kod lokovi po bazu.
mogu invitam dok ovo ne sredi, brač. Nisu bitni kod lokovi za tim, dodajmo tim. Čeki. I koliko su izvukli metalu odatle otprilike? HiQ, HiQ, nije metal, HiQ. Koliko oko? Oko 200. Brač. Čuma, mogu je lopno dobro, na tim je se lal. Znači uzeli 300 tipa, da. Klik, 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 eskavator, sa zadnje strane. Upadaju. Koliko? Čekaj, idem. Bebe, najdi ti menje, ja moram idem tamo. Jel imaš ikakvu, hajde. Metal noda, brate, po zadnjištu, kopa metal noda. Koliko su? Jednog sam video sigurno. Jedan je full dead. Živke pomoć. Jedan je triple headshot. Ispod tebe, kičmi. Vidim ga. Mrtav, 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 mrtav. Jel to to, momci? Da, mislim da ješ. Ne znam. Evo ga drop pada, brate. Vidiš i kako pada, Živke? Udario u ovo. Da. Još 7 kanti ima. E, Lar, Kofi, Thompson i tako to. Da, ja s festim. Kaže, ću me pita. Gde si ve dečkove? Kako sam šta radi. Aj ovo što... Dečko je pio nešto ječe od mleka. Kaže, sad, mada je rastužni. Brate, neki ti si neom, brate, ovde. Boki, Bebane. Ej. Idi drop zovi. Ajmo, 100 euro, brate. Ako ti daži box stream, donese neku paru, kad si kupi bolje, brate. Da. Ako ti donese neku paru, onda će Paša dođe da ti uvali karu i tako da. Idemo u taj mod. O, to može i bez paru, brate. Gde da sredimo nešto preko veze, a? Da vi na vezu idete, a? Ma da, da. Ajde bre. Jel vidiš, brate? Solo tamo, pariš. I can't PC or anything. What? I have, like, a lot of sulfur. Nikad umreš, nikad umrem, kažeš, a? Where? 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 Žić, sam mora promenimo? Clan name. Livajte svi klan. Što? I zbog to se dobije ban. Da, da, moraš to. Zato da mi gledajte prvi put i najebali. Jer nismo pomijenili da te klan. Svi livajte. Svi livajte i pravi novi klan. PSSY. Kako? PSSY. Pa da, ali nismo onda isti klan. Svi ovi ostali, ono, će nam bude drugi. Najavez, ajde. Nije T, nego P. Nema vese. Si napravio, jesi. Did they kick you? Da. Mislim da smo gigali iz tima, mislim. Ću da pišem yes. Našu raidali sa MLRS. Pazu. A brate, raidali zadnji dan, brate, kad smo tiše da spavamo, čekali nas do 5 ujutru. Jeste. Na koje 5 ujutru, do 9 ujutru, brate, došli koji da raidali. Da na Pašu stigla poruka kad su uši utisi. I opet smo gipotepali sve. Jedan full dead. Ja sam mrtav, brate, nisam imao se sakrivom bušu, ali jedan full dead. Znači full full dead. Alpha clan. Gde, brate? A ja ne, šlajte, brate. Vi mene samo puzajte, brate, slobodno. Mislim, nemoj sad dok sam na helu gdje bio, brate. Ali ja neću gledati nigda svakako, tako da još malo i... Jer puklo. Ma 200 healthy ostalo, a dve C4-ke si, idi pravi eksplavamo, brate. Ne mogu da verujem, brate. Evo, sad ću dođe,
E pa jebi ga drugari, izvinjavam se, otišli su dve C4-ke uz vetar, ali jebi ga, šta je tu, evo mislim. A gde si postavio frame? Kad čovek gradi mora i da pogreši. A gde si? Ma brate, vrata sam jedna zatvorio, gde ide, brate, double door, ja sam stavio slučajno ovo kako zove. Stavio sam ovaj kako zove kurac, onaj shop. Prvom shop onaj. Bolje, braći. Čekaj da vidimo šta se dešava. Double hatchet mrtav ovaj. Šta, full gear? Nije full gear, brate. Prim kit. Pale, upalili ga. No smo na čisto ovdje, braći. Ja sam u crno, sve u crno, brate. Vidim, vidim kalaš jednog. Ja. Četiri hita, low je mnogo, evo ga gore, braći. Možda i mrtav, vundao sam ga, jest. Eno ga! Head dobio. Dao mi je headshot, killom se. Killom se, ja head i dva hita dobio, nije pao. Dead. Dobro. Bravo. Ubili ste drugoga. Još jedan ga ima. Jedan je bombing squad. Jedan je bombing squad gore na vrhu, brat, iskavate. Šaren. Iza nas. Ja sam iza njega. Čuti. Čuti sam. Ajde, ja ga čuvam. Gde je iznad nas? Evo, na ovo što se vrti, peča. Na točak. Da. Jao, dao mi glavu, ja njemu. Dead je, full dead. Bravo, ja sam gore kod njega sam. Kazi kod mene, mrtav sam, brate, ispušao dole ispod, evo ide da me luta. Dole skroz. Dead ja. Bravo. Leve, preseko sam se, brate. Uff. Aj, lutaj mi telo i pođi ka meni da mi daš samo, brate, gir. Lutao li ste neko mi? Ja sam lutao jednog pulka. Brate, jedan. Sviješ kad ti nas ovi alfa naši igrači? Još jedan ime da ste luta negde, ali ne mogu se sjetim gde sam ga ubio, brat. Znači, brate. Brate, zajebi lutanje, dolazi nam likovi. Dobro, daj, znači mi samo gear, brače. Idem, brat. Sa supermarketama dolaze full. Dobro, Žirke, vratej se na poziciju odakle si pucao tog lika i sjeti se gde si ga ubio. Vrati ovaj kit jedan, brate. Dipaj ga na jedan. Dođi paš oko mene. Ne mogu, bije me radijacije, bajem to je šuntovog, dođi vamo, požuri. Dođi na put i za komponenti neki. Dođi braći, za tebe sam. Te skaciš tamo me. A ti, ja gledam kod voza vamo, beba, najte. Evo te kaj. Me ubio. Insta me ubio. Alfa, brate, lik. Alfa? Da. Dobro. Brate, metuli si mi, brate. Neko na eskavator, f***. Ipam vas, foto. Ja sam dead, brate. To su oni, brate. Gde se nalaze? Eskavator. Baš na eskavator ili tobe? Jedan dead, full gear. Čuti. Jedan je na eskavator. Jesi li mi lutao telo ti? Ne. Moj samo da mrtav. Ne. Kod mene, mrtav. Nice, to je to. Al popim se ti. Pojao sam se. Da li da budem jel neki? Po nas 110, blizu. Ne. Aha, vidi ga. Dead. Alfa, isto ni. Dakle, znaš alfa, a? Da, ubio sam. A kad piše ti kada ga ubiješ? Da ga lutam, a? To ja ne vidim ni jednog drugog alfa. E, nemaju više full kitovi, brad.
Neko s konja levo od nas. Ja sam. Evo ga, na meni. Dobio. Trebam help ovde. Čuti. Lutao sam. Mrtav, full dead. Nice. Imam, brate, dva seta kod mene, full, idem u bazu. Evo ti ovo paš. Nema mesta, full sam pun na maks. Okej. Okay. Udira, brate, ti ka nama. To je daleko, brate, no. Ja ga ne vidim. Nije očekivao da ga ja ispušem, brate, i tačno izleteo na mene. Samo, i... samo kad bi stao, ja mogu da ga ubijem, brate. Ej, momci. Alo. Ne čujem te. Ne čuješ mi? A nije gotovo, ali aj. Brate, samo tu, baj tu, no. Nismo još ništa napravili. Nije, 4 rakete, nije. Pa daj me, to bo neki rok. Ovdje pak, šta, Slovenija. Vidiš. Pogledaj. Čekaj, te vidi. Obrate, sama pozicija njihove baze ti govori sve, bre. Dobre slike, ovo smo tišli po cijeloj mapi se slikavaju. Čuli si ga, braće. Da. Jer su dobre slike. Ne, nije ovo na tier 3-ci, nije ništa, to ne gledaj. Maj imamo. Dojka još nismo došli, ali ima. Nikad do kalaš, nikad nismo došli. Evo, loot room je otvorio. Imamo. Napraviti njemu beg ispred naše baze da pogleda onda mi živimo. Izađi da ugasiš, stani, izađi. Spušta, evo mu ga ti si, vidiš. Slušaj, imamo resrčane semije. To je. Obrata mu. Evo im je. Ti si jeste ga. Daj da mu tradem, brate, nešto jebe. Daj da ga da. Kreota, brate. Početnici. Evo, ti si, ako još i. Evo ti si, kaže. Jer prvi, počkiva ništa vas. Evo ti si. Čisto da otvorio je da prikutio, prvi da vidi. Gledaj sad, braći. Da mu dam neke puškice, braći. Pa možeš samo 3 da mu tradeš. Sliku mi poslao. Gledaj me koje mi on šanje me, braće. Vodu mi je poslao, pogledaj, braće. Aj, brate, da radimo nešto, ajmo na rig, ajmo, brate, treba nam kamere, treba nam dosta stvari, brate. Aj, zajebuj više za banci. Ja, brate, samo da ispostavljam ovaj, kako se zove, ove... Kurc, hvala. Zatvaraj. Gde u bažovu, brat, čo? Evo ga. Bratan. Bratan, Mika, bratan. Žeš se, momci, šta ima, momci? Ćao, brate, čao, brate. Sapa, pao. Šta ja? Šta? Piši, pite ga kako se čini naša baza. Brate, će mi učiniš uslugu. Evo ti ovo. Opucaj, popanišera u glavu, slobodno, brate, imaš moje dopuštenje, slobodno. Brate, siđa, spaniš, šta će? Ajde mene, evo mene, brate, neće mu ubiješ.
Ajde, da mu pokažem bazu. Dobra baza, sviđam se. Ja vidiš, ja ću da te... Igrajte vi, jebeno, boga mi jebeno. Slušaj, alo, da vas pitam. Ja vam adrese sulfura, vi meni kreftate C4 rakete i ta sranja. Da nam donese sulfur, da mu kraftamo C4. Ha, vrate, jer imaš trojku. Imam. Ne treba, brate. Mislim, ako mogu tebi kraftati, ja to selam. Nema problema. Daj mi begu bazu, ja ću doći, ja pripremim baruta, brate, i to sve šta treba, i ja ću ti iskrapati sve, brate. Može, naravno. Slušaj, vi ste neke starješine, brate, a? Pa, brate, imamo sati, dosta, brate. Mi, naš četvorica, ovdje imamo, brate, preko 30.000 sati rasta, brate. Opa. Šta igrate holo, igrate official? A šta ima tematika, zamisli, brate? Ništa, ja ako ste igrat, ako ostajete, ja ću s farma malo pa vas zovem. Ajde gaži, piši u četu, brate. Živiću, kad se završi vibe. Ne mogu. Znači, kad se završi vibe, ne interesuje me ništa. Dolazim da mi preinstaliraš Windows na laptopu. U suprotnom, si ga najebo klinac. Pazuj ovaj da nas ne skinuo bez kapa. Ne volje nas čuva taj već. Hit! Hitao si ga? Da. Egi tebe! Top. Hit. Gađa ga iz compounda, ajde. Ne, vidim ga. Hitan. Ide. Rakete, brat. A ne. Da. Pušti ga neka priđe ovamo, mora da, sad da. Lepo da ga oborimo. Da ga oborimo nakon nas. Da ga ne sruši na eskalator. Aloš će mi pukne. Ne, pušti ga da priđe ovde. Ali imam bol. Pade. Mrtav. Bravo, pušti me da ga lutam. Mrtav si. Tako je sve. Znači, shit je ovaj drop, a? Da. Jel imaš low grade? Jep. I kupi ako možeš, brate, nešto malo low grade, tipa 1000 makar kupi da imam. Uuu, mnogo je ovo low grade, brate. Baci kutiju low. John! Ja ga ne vidim, brate. Ray, John. Levo. Znam.